donosimo zakon, u Srbiji je na snazi zakon koji strogo zabranjuje da se uvozi genetski modifikovano seme, da se sadi i distribuira po Srbiji. Ovaj dobar zakon je ugrožen zato što je pripremljen nacrt novog zakona koji će dozvoliti genetski modifikovano seme u Srbiji, a mi kao obični građani ne želimo da se to desi u Srbiji. Želim reč istraživačkim novinarima Biljani Đorović i Marice. Dobar dan svima koji ste se i ovoga puta okupili na Trgu Republike, pošto se sve, ja bih rekla, i poznajemo, toliko nas ima da posle toga možemo da kao i obično odemo od popularnog konja na kafu. Evo, i ovoga puta protivimo se Monsantu i biotehnološkim korporacijama koje su moćnije od mnogih država na svetu i koje prete da tu svoju moć upotrebe kako bi realizovali staru težnju moći, a to je težnja sada ne samo ka totalnoj dominaciji, niti izrabljivanju, pa čak ne i porobljavanju, već istrebljenju najvećeg broja ljudi na planeti. Sve je nama to veoma dobro poznato. Mi znamo za planove, znamo za Kissingerovu agendu spoljne politike 2000, znamo šta sadrže planovi genocidalista koji se svakoga dana uslovljavaju, znamo taj kodeks alimentarius i znamo kakav se sistem uspostavlja. Tajna globalizma je u sistemu. Sistem počiva na uspostavljanju, sada ne samo više kadrovske, već i lične vlasti u zemljama koje se kontrolišu, što mi jako dobro vidimo, dobijajući sada kao savjetnike, ali to je tek simboličan naziv za ono što oni zaista jesu i što jesu oni koje oni predstavljaju u redovima naših političara koji služe kome? Svetskoj vladi. Cilj svetske vlade se realizuje svakodnevno pred nama, ali eto, pogledajmo. Srpska akademija nauka i umetnosti predviđa da održi od 21. do 22. ovog meseca naučni skup posvećen između ostalog i genetički modifikovanim organizmima, ispitivanju njihove bezbednosti. Kada pogledate sastav učesnika, vi ćete jako iznenađeni jer tamo provlađuju ko? Lobisti Monsanta koji su već i viđeni u našoj skupštini. I nema sumnje da se priprema teren, da se promene čak 4 zakona koja nas štite od genetički modifikovanih organizama i nema sumnje da je i ovaj skup kao i jedan tekst u jučerašnjoj politici posvećen tome. Jer oni koji lobotomizuju ovaj narod znaju što rade i znaju na kojim se nivoima treba nastaviti socializaciju stanovništva dok se ovaj proces tihog nevidljivog ubijanja ljudi ne završi. Naravno da o tome neće biti reći u medijima. Naravno da istina u medijima nije prisutna i da je tamo i ne treba tražiti. A eto, jedan čovek koji je sebe nazvao Istok Pavlović, koji ne znamo da li je avatar i stvarno postoji, ponovo se javlja sa starom, opucalom, veoma lošom i u praksi veoma nefernom, poreknutom pričom o teoriji zavere. I on, molim vas, govori o tome da je pričao da istraživanja genetički modifikovanih organizama su obavljena, čak da postoji 5000 validnih radova i da su ti radovi krunski dokaz da smo mi teoretičari zavere. Pozivam gospodina Istoka Pavlovića da pokaže 2 od tih 5000 radova, neka pokaže 2 koje je uradila korporacija Monsanto, a da nije pritom bila primorana od strane tima profesora Stojadinija da to uradi i koji je zbog toga morao da ide u apelacioni sud u Nemačku da bi ih primorao da daju sirovu analizu krvi pasova. Pozivam gospodina Istoka Pavlovića da izađe sa svojom argumentacijom, jer ne može se beskrajno, beskonačno lagati. Je tako? Ali jeste, da, tako je. Ne može se beskrajno lagati, to je logika same laži koja kao simulakru
rade jer je nas ovdje 30-ak, jer svi drugi gledaju televiziju i svi drugi na tim televizijama mogu da budu do mile volje izloženi drugim metodama manipulacije. Kada je reč o genetički modifikovanim organizmima, evo ovom prilikom ću reći ovo. Od puštaja, od 90. godina prošlog veka na ovamo, svi naučnici koji su izneli istinu bili su proganjani, šikanirani, puštaj je bio izbačen sa posla, njemu je oduzeto pravo da se bavi naukom, isključen mu je e-mail i mobilni telefon. To je čovek koga je apsolutno maltretirala čak i Kraljevska Londonska akademija koja je stala u službu odbrane Monsanta. Sada je taj slučaj jako dobro poznata su istraživanja ruskih naučnika, a naročito dobro širom sveta poznato istraživanje profesora Žila Erika Seralinija sa kojim sam imala čast da razgovaram. Imali smo čast da objavimo njegov intervju u knjizi Genetički modifikovani poredak koji je izašao krajem prošle godine u izdanju Zveri i Katene Mundi. Imamo podatak da je 1 do 2 miliona dolara trebalo da bude plaćeno kanadskim ministrima kada je tamo trebalo da se uvede rekombinovani goveđi hormon rasta. Nema ničega kojim god tragom da krenete u istraživanju rada Monsanta od njegovog nastanka do dana današnjeg. Nema ničega do onog što Njegoš naziva tragovim u smrde nečovještvom. To je veliko nečovještvo. Ono je suprotstavljeno čoveštvu, a okrenuto ka našem ubijanju, ka našem nestanku, ka našem odlasku sa planete. Tome se naravno pridružuju i drugi oblici borbe protiv čovečanstva, ali najveća borba koja se prvo dobija je borba nad našim umovima. Prvo što nam urade, zaustave nam mogućnost da mislimo, prvo čime nas izlože, lobotomizuju na svojim lažima, našu decu nauče da budu prikovana u besmislene televizijske emisije, serije, da žive uz mobilne telefone, da ustaju ujutru ne slušajući ptice, već slušajući zvuk sa mobilnih telefona i kada su tome izloženi do neke 5. godine oni prirodno postaju deo te tehnologije. Proces je sveobuhvatan, on nas je okružio sa svih strana i jasno je da samo, po mom mišljenju, pojedinci, oni ljudi koji su u stanju da probude strast za mišljenje, koji znaju da čovek nije otpadan, koji su spremni da ovom sistemu kažu ne, pa ma po koju cenu, samo tako imat ćemo šanse da se izborimo protiv ovih monstruma. Nemojmo očekivati da će nas spasiti savjetnici tipa Guzenbauera, tipa Strossana, tipa Lazara Krstića, svih tih koji su dovedeni kako bi ovdje bili kadrovski, dakle postavljeni kao delovi svetske vlade. I lično znamo, znači šta radi Monsanto, znamo kojim se sredstvima služi i javna je tajna da svi misle da će naš ustav biti pogažen, da će naši zakoni biti namenjeni onim koji će liberalizovati GMO. Zašto? Svi kažu da imaju neke obaveze prema tome da neko u skupštini ima obaveze prema nekom drugom. Znači taj lanak znamo kako izgleda, osim toga sad se i preko Slobodne Evrope govori od 51 milijardi američkih dolara koje su pokrali od naroda i države i nije čudo što se to plasira sad, kad treba završiti posao sa Kosovom. Dakle, sve je laž, sve je lobotomija, sve je spin, sve je formatizacija, logistika, percepcija i tako dalje, ali postavljam pitanje svima njima, i naučnicima, i lekarima, i novinarima, zbog čega ovo sve radite? Da li je moguće da su te pare iznad budućnosti dece, iznad budućnosti naroda, iznad čovečanstva, iznad same planete? Da li ste se negde prevarili radeći to što radite? Da li ste pogrešno formatizovani? Da li
može da vam se dogodi bilo koji klik u glavi, makar u jednom trenutku, i da shvatite šta radite i kuda to nas sve vodi. Ali doći će dan i daće Bog. Jer bez Boga ne može i bez njegove intervencije neće se ovo završiti. Znači, doći će dan i daće Bog da će dobro prevladati zlo. I onda ćemo mi, koji smo u ovim redovima, pozvati gospodo vas, nećemo vam okrenuti drugi obraz, nego ćemo vas pozvati na odgovornost i bit će vam suđeno. I to će biti jednog dana koji će doći. I mi ćemo čekati taj dan, ne mirno, nego ćemo stalno raditi ovo što radimo, znači istraživat ćemo, šetat ćemo, govorit ćemo pred jednim čovekom, pred bilo kim ko hoće da nas zakuša, jer je svako važan u ovoj borbi i svako se računa. Hvala vam što ste došli, budite borci, verujmo u to da ćemo uspeti i uspećemo. Htela sam da najavim dolazak Vandane Šiva, kultne ličnosti Indije, žena koja je pokrenula Indiju u suprotnom pravcu. Znate kako Indija je stradala od genetski modifikovanih organizama. Vandana Šiva je se digla, ona je izgleda da je sama, ali ona nije sama, uz nju je pola Indije koja zna, koja ume da čita i da prati to što ona govori. I velika je stvar što ona dolazi u Beograd 17. To znači da je ona prepoznala da je Srbija ipak žilava i da nismo toliko skloni pranju mozga kao što čak i nama izgleda. I to što je došlo ovde 50 ljudi, to što nije malo, jer u drugim, mnogo većim zemljama mnogo manje ljudi dođe. I to meni daje snagu, jer ja gledam te, kad smo bili protiv geoinženjeringa, ovde je došlo 50 ljudi, mislili smo da je malo, onda su mi poslali iz celog sveta linkove, ja sam videla da oni nisu uspeli da nakupe ni 10 ljudi na trgove. I čestitali su nam i rekli, pa vi ste fantastični, kako je moguće da skupite 50 ljudi. Znači, Srbija ima potencijal da razume i da ne dozvoli da se izbira mozak. Ja neću sad da pričam o tome što je Biljana pričala da li je GMO hrana loša za zdravlje ili nije. Ja jednostavno samo hoću da kažem da ja kao građanin želim da imam pravo da odlučujem da li hoću ili neću. Šta god daje. Mene niko nije pitao. Ja ne želim da naučnici ili profesori ili akademici koji su oni odabrali, jer u agendi 21 piše zakon da će se provući tako što će se odabrati 19 takozvanih vrhunskih stručnjaka, eksperata i uz eksperte, a 19 eksperata platiti uopšte njima nije problem. Znači sve se ovdje rešava na ekspertskom nivou 19 i sada kad sam čula da je 19 eksperata odabrano, ja sam se zgrozila, znači da to što sam ja pročitala pre par godina, da je to, oni idu tim putem. Mi to treba da prepoznamo, jednostavno mi imamo pravo da nas neko pita da li to želimo. Strašno je da u ovom gradu devojka koja prodaje kokice prvi put čuje šta je genetski modifikovana organizam. Mi smo je pitali, tu je mali dečko iz Kanade koga je baka obučila da zna šta je šta. Jer sam mu rekla hoću da ti kupim kokice, on je rekao izaći GMO, znači njemu je to bilo prvo. Onda smo došli i pitali prodavačicu, ona je rekla pa neko hoće sa soli, neko sa šećerom. I ona nema pojma, jer kaže, znate vi šta je GMO? Pa da, ljudi više voli sa soli. Znači, to je slika naše televizije, našeg grada, da postoji biće u ovom gradu pismeno koje nije čulo za GMO. I to je naša želja, da televizija konačno otvori vrata ne stručnjacima, ekspertima, naučnicima, to uopšte nije naučno pitanje. To je pitanje mog građanskog prava da ja to neću. Zato što ja više ne verujem mojoj državi, a to najmanje verujem Monsantu i njegovim dobrim namerama. Znači, ne želim da to ide na nivou, verujte nam, nismo eksperti, ne zanimaju me eksperti. Ja sam ekspert za pitanje moje dece i mojih unučića i ja hoću da kažem ne tome. Jer pre svega to je ekonomsko porobljavanje i o tome oni ne žele da pričaju.
Poenta je u tome da smo pre 20 godina imali genetski modifikovano posađene njive, mi ne bismo preživeli ni godinu dana, jer oni, zašto oni prave seme koje vrši samoubistvo posle prvog roda? Zato da mi ne bismo mogli to seme da koristimo, znači to nije priča o gladi. Da priča o gladi, to bi seme moglo da se reprodukuje, pa bi rekli, evo ljudi, kupite prvu turu, dalje sejte sami, samo da ne bude gladi. To je laž. Drugo, banka semena u Norveškoj, u njoj može da stane 4 miliona semena. To je finansirao Gates, Monsanto, Rockefeller i norveška vlada. Šta će oni s tim semenom? Oni će da ga modifikuju. A nama uzimaju naše sorte. Imate u šasti celu planetu. Mi ne želimo to. Zato ovaj zakon koji je fantastičan, to je naša posljednja odbrana. Nažalost, u Skupštinu su ušli zeleni koji su ti lažni zeleni, koji zagovaraju da se promeni zakon argumentujući to da je zakon ovaj nije dovoljno dobar i ne štiti dovoljno, oni će neki bolji koji će bolje da nas štiti. Dotle ide ta farsa. Znači mi ne želimo da nam biraju taj zakon i pre nego što uopšte eksperti da donesu svoju reč, ne pitaju narod da li to želi. To je naše pravo. U 2001. godine jedna kompanija je počela da radi na genetskoj modifikaciji kukuruza koji ima u sebi gen koji steriliše muškarce spermicid. I oni su to javno rekli i to je podržala i američka vlada i počeli su da šire upravo laboratorija koja radi na genetski modifikovanom kukuruzu koji izaziva sterilitet. Zašto oni to ne bi nama uveli? I na koji način, koja država će naša to da proveri i da kaže, ovaj kukuruz je dobar? Nema. Znači, hoće da nas unište. Pitaju me da li je Evropa prihvatila GMO. Mene to ne interesuje uopšte. Mene interesuje moja Srbija, moja oaza. Ja neću GMO. I to je jednostavno teško. Predstavim legendu Vesnu Pešić, četku Radijeva Pešića koja je otvorila našoj zabranjenoj srpskoj istoriji. O istoriji koja je prečudana, o istorijskim činjenicama koje su falsifikovane, kreirane i kao takve prezentovane od početka školovanja naše dece pa zaključno sa univerzitetima. Ja neću pričati mnogo o ovoj temi koja je večeras tema našeg okupljanja. Pozdravljam sve malobrojne moje sugrađane koji su večeras ovdje se okupili da daju podršku. Citirat ću našeg prijatelja i velikog borca iz Novog Sada Aleksandra Veljića koji je rekao da problem GMO predstavlja i otvara novo Kosovo u Srbiji. Slažem se sa tim apsolutno, jer mislim da će ukoliko taj zakon prođe i ukoliko se na našim poljima u Srbiji budu zasadili GMO proizvodi, da će semenje, da će to prouzrokovati velike probleme u budućnosti, da će onda farmakomafije i druge mafije imati apsolutno mogućnost da nas leče i to će tako ići u krug bez prestanka, dakle proizvešće jedan novi genocid. Biljana je malo pre rekla da veruje da će uskoro doći dan kada će se sve ove stvari raskrinkati. Ja sam sigurna da taj dan nije daleko i da svi jednoga dana koji smo ovdje večeras prisutni bit ćemo svedoci dolaska tog dana. Hvala i živeli. Prenesite vašoj deci, naučite vašu decu, naučite vaše unuke. Oni šetaju ovim gradom, sede po ovim kafićima, piju piva, piju rakije, alkohole, a ne znaju šta se dešava i šta jedemo, šta jedu naše deca. Ja ću se obratiti u ime par organizacija Zdrave Srbije, Srpsko udruženje sabora, Njega gradite Kosovo Srbija i u ime svoje dece troje i u ime svih vas koji se borite zdravu Srbiju. Reći samo par stvari, a to je, prvo bih pozvao svog neprijatelja sa maskom u uniformi, dođi molim ti iz Monsanta.
stavi kapu preko, masku je uništio. Vidite kako izgleda malo pre. To je zlo uposlano u lepa pakovanja. To je ono što nam nudi Monsanto i ono što nam nudi svetski trvači. Svi su objedinjeni. Naša zemlja je sa svih frontova napadnuta. Otkidaju nam Kosovo, otkidaju nam zdravlje, otkidaju nam plodne njive naše. Hoće da unište moju decu. Ja to neću dozvoliti. Znači nas sada nije 30. Biljana, prebroj, znači već 160, ja sam malo prebrojao. Što znači, bit će nas još više. I 1600. Pogledajte na ovim panovima koliko ima gradova da se borimo za zdravu Srbiju. Znači, hoćemo zdravu Srbiju, nećemo zdravu Srbiju, nećemo autokontinentaciju i hoćemo slobodnu zemlju. Želi, Boga bolje se. Ovo je priča o vašoj svesti i savesti. Pomozite i drugima da saznaju istinu o genetski modifikovanim organizmima. Ovo je jedna od najvećih obmana našega veka. Kada nam navode da zbog ulaska u Svetsku trgovinsku organizaciju Srbija mora da prihvati genetski modifikovane organizme, da mi moramo da otvorimo naše granice, kažu, nećemo da budemo s onim nerazvijenim zemljama kao što je Iran i druge male nerazvijene zemlje. Nama je najbolje bilo onda kada smo bili samo održivi. Ova zemlja ima sve što je potrebno da proizvodimo sami svoju hranu. Nama je potrebna naša strategija za banku semena. Svaka država koja vodi računa o svom narodu ima strategiju za banku semena. Nama je potrebna strategija za hranu. I to je poruka sa ovog sluga. Ne radi se samo o protestu protiv jedne korporacije. U Srbiji trenutno posluje više od 30 inostranih korporacija koji su proizvođači genetski modifikovanog semena. Njihovu listu možete vidjeti na jednom od ovih panova. U Argentini se rađaju već nažalost nakazna deca zbog upotrebe totala koji je toliko popularan u Srbiji. Neko je spomenuo ovdje aflatoksin, pa vas molim da se okrenemo onome što naša Srbija ima. Da se okrenemo starim semenima, da čuvamo naša stara semena, da koristimo ono čime je Srbija blagoslovena, a to je zeolit. Zeolit je mineral koji ima u Srbiji koji može da nas pomogne u takvim kritičnim stanjima kao što je pojava aflatoksina. Sve one koji imaju svoju baštu, želim da ohrabrim da sami proizvodimo svoju zdravstveno bezbednu hranu i da svako od nas radi na mikrofizici otpora. Da ne prihvatimo ono što nije dobro i da radimo ono što je dobro, pa onda neće biti mesta za ono što je zlo. Hvala svima što ste ovde, proširite istinu o genetski modifikovanim organizmima svojim prijateljima. Blagosloveni nas ste što ste došli ovde i što ste branioci Ustava zajedno sa nama.